Dai. Io poverenia. Poverenia si stice. Poverenia si stice. Ne, moj moj. Neću te. Ali ljubav i golica se me kao tako držiš ruke sa spalenčem, misliš? Ne. Evo neću, neću držati ruke. A verujem. Poverenje, poverenje. Poverenje. Neću držati ruke. Neću držati ruke. Ajde. Pa kako je? Pomeri ruke, skroz. Ali ljubav. Skroz. Golicaš me. Stavim još kad nisi. E sad daj. E, sad ti neću, da. Ne, pa sad ti je prošlo. Sad ti neću. Sad ti prošlo. Nije prošlo. Odi od doma. Nije prošlo. Hoće dođi? A ljubavi. 3 sekunde imaš. Golicaš me. Jedan. Golica me. Ne. Skloni. Skloni. Čekaj. Zažmuri. Zažmuri. Evo, čekaj. Čekaj. Kaži kad može. Hajde. Ne mogu, mogu da gledam, ajde. Skloni ruku, ne mogu tvoje ruke, koji ti kurac, šta ti je? Mi veruješ u me, ne veruješ? Ha? Verujem ti, ali golica, brate. Ajde. Ajde.